Elitu ušao, sam da Maju upoznam. Sad kad sam nje upoznam. Šta? Nikad više ne treba. Nikad više ne treba na ovdje da uđe. Samo nek se nje upoznam. Hvala ti. Moguće da je ona ovako šlihtana? Nije, ja znam da to misli. Ko? Što ti hoćeš kažeš da me negotiš? Da bi imala na grupu isto lemura. Da. A če, hoćeš da mi kažeš? Evo sad... Šta ti je životna želja bila da upoznaš Maju Marinković? Moja je kraljica to. Upoznao sam je već, viš da se upoznao. Koliko su mi imaju? Hvala, lemure. Ja mislim on normalan lik. Što ti tako osporavaš? E, viš kako se... Lik i djelo Marije. Da. Vidiš, na primjer, ja... kako, ja znam... Tebi je zanimljivije da sad sjetiš ovdje sa mnom i da budeš nego ne znam što. Zato što, je li tako? Ne znam šta. Da. Neće da prizna ako da. Možeš, pa, u drugarskom smislu, ne mislim ništa razumije. Pa nije sad to baš. Pa jest. Možda ću sad odam i legnem da spam. Naravno da hoćeš, ali ja... Idem u izolaciju. Htjela sam da ti kažem šta treba da uradiš. Znači prvo, s obzirom da imate tu... Jesam ja tražio savjet od tebe? Ne, hoće ti predložen drugarski. Pokno, ne. Ja sam ti dala savjet da zvaničiš vezu. Ja ti nisam tražio savjet. A zašto ne zvaničiš vezu? Pa nisam tražio savjet. Pa odgovorim. Nisi ti baš za savjetodavca i za konsultanta. Leo. Nisi ti. Ne vjerujem ja da bi bilo ko daleko dogovoran s tvojim savjetima. Nisiš. Mislim samo da bi tu bio nastao haos. Ma kaos? Ja ti predlažem, znači, ako već nećeš da zvaničiš vezu... Nisam u vezi, šta da zvaniči? Što bi zvaniči vezi? Kako možeš onda iskoristiti još tuđe emocije? Ko iskoristio emocije? Niko ne iskoristio nikog. Dobro, devika rekao će seks, upravo se. Ja uvek sve kažem. Išta, onda dođeš tato u izolaciju, pa u krevet, ovo. Ne. Da. I kad završiš svoj, zaspiš ko mala bebu, ujutru ide pesma neka. Prelja. Dobro sam za širinka, da sam da za trnopolka. Švajcarski papiri, bela kola, Beograd i bela droga. Na grudi imam panciri, moja vraća na... Maki, 100 grama je na vagi. Maki, 5 grama je na vagi. Plava kosa, crna koža, kao masar... Maserati, ja. Da, prema tome i onda, znači... Latinu Evropu, da putiš, dođeš ovdje i nastaviš. To, i nastavim... Komunikaciju sa svojom drugaricom, ali pravom drugaricom, ne ono... Ovo. Šta ovo? Ja sam u tom drugaricom. Šta, to pa i to, to isto drugarici. Kako? Znači ti ne praviš razliku, čekaj. Nismo se tjera zvonili. Ti ne... Tjera ako daje kuće. Ja. Šta? Kako? Ne, kaže tjera. A? Ne, nije. Šta priča ovaj? Odlepio, znaš, dobio 8.000 dinara kao da je dobio 8 miliona. Jackpot, nije mu dobro, ovako mu oči igraju. Kako ne praviš razliku između drugarice sa beneficijama i drugarica poput mene, na primjer ovako, sa kojom razgovaraš? Pa i ti si drugarica sa beneficijama, zato što mi daješ savete prijateljske koji mi donose... Da, ali imamo tu vrstu odnosa, razumiješ šta te pitam, čoveče, nemoj se praviš lud. To je drugo. Pa kako praviš razliku? Pa pravi se razliku. Pa to ti pričam, ali kako onda kažeš drugarica, drugarica? Znači, mora da postoji... kako se kaže to? Miro, sad je bio 6 mjeseci. Konkretan naziv. Tako je. Dramska pauza. Dramska pauza, da razmislim. Pa drugarica. Nije, a? Nije, a? Ma ne možeš tako, kombinacija. Pa nije niko. Znači još manje od toga. Nije mi kombinacija. Šema. Da ne kažem pre toga... Pa možeš da bude šema. Avantura. Avantura. Zvučnije. Jeste imala avantura nekad? Kako su to intimna pitanja? Bože! Ja! Pa da, da znam... Ja rećem ovako slatka na tako nekog. Šta na tako neko? Šta fali avanturi? Šta, pa šta loše? Ne, ne, ja te stvari ne radim. Ne radiš se. Letnju avanturu, to nikad nisi imao. Ne. Letnje je nešto drugo, babi. Nikad nisi imao letnje avanturi? Ne. Ono, leto, izlasci, žurke, splavovi. Crna Gora. Ne. More, šta su Crna Gora, more. Pa je, mislim, plaža, pesak, kokteli. Ma kak?
Nisam u tom gazu. Nisam, majke. Nisam. Ne kunim se bez veze i u Bože. Kada sam to rekao kao uzrečicu, nisam. Da. Ne kunim se, nego kažem samo nisam. Ali avantura nije ništa loša, šta? Ba nije, ne, nekako mi nije to kako ti objasnim, ono, gas. Nije gas. Nije, ne, to mi je onako baš ono prostački. Prostački? Ma da, prevazišla sam, nisam jak balavica više. Dobar, da. Znaš, ali pa ti imaš, boga mi, sprcao si 30 godina, vidi, nisi ni ti više klinac. Pa nisam. Trebaš da ozvaničiš vezu, poslušaj me. Evo, lemur se slaži. Zašta? Za? Da nisam klinac? Konkretizaciju da odradiš. Šta da kažem? Kažeš da, to je to. Da. A ne, mi smo drugari, ali ti pričam u ovome da treba da ozvaniči. Nema šta ja da ozvaničim to. Juju. Mi smo popričali o svemu. I kakva je situacija? Pa šta ti briga? Šta tebe to sad zanima? Pa zanima me kao tvoja drugarica da ti pomognem, čoveče. Pa ne pričam ja, ne mora meni, ja ne tražim pomoć. Ja sam